Ivana ima svog i mog gosta. Jao, dobar dan. Zdravo, druga. Čekaj, prvo se javi. Kako se zoveš? Mateja. Mateja, koliko imaš godina? Ovako je pokazao 4, ali moramo tamo prema kameri. Ajde da se okrenemo prema kameri. Zdravo, Ivana, i tebi. Koliko imaš godina? Sad pokaži, vidiš tamo da je crvena. Molim, lepo. E, ovako bi. 4. Dobro, to su sve zabeležili. Znači, pokazao je šta? Mislite da nije? Okej. E, izvolite, sedite, drugari, ovdje je najlepše sedeti. I mi smo već spremili neku dekoraciju i ti si donela ove lepe balone. Tako je. Zato što se već duže vreme baviš balonima i popularna si, da kažem, u toj dekoraciji balona. Videla sam sve na Instagram profilu. Kako glasi Instagram profil? Balon dekoracija pingvin. Ma, to je najlakše. A pingvin je? E, to je Mateja. Mateja je tvoj sin. Jest. Koji ti pomaže u dekoraciji? Tako je, on je svaku dekoraciju prisutan. On je stalno sa mnom i što je jako zanimljivo, njega već prepoznaju. Je li da? Da. Imali smo par situacija gdje dolaze fotografi i ovaj... Šta? Šta ti smeta? Šta ti smeta sad? Kaži. Ti si sa ove strane, dobro, a mama je sa ove strane. A to je tako na televiziji, znaš, na televiziji ništa nije onako kao u životu. Ali da, zanimljivo je to, jel da? Jesi video sebe? Video si sebe na TV-u? Da. Dobro, sad izvini, prekinula sam te, imala sam neka važna pitanja, da, dobro. I oni njega prepoznaju, stvarno, i onda kažu onoga mali Mateja i znaju da smo to mi. To je super. Tako da je to stvarno tako, on je stalno sa mnom, čak me neki... I pitaju da li ću doći sa njim. Dobro. Moram da vam ispričam stari jednu situaciju. Mama mi je pitala koliko on puni godina. Da? Ja sam sad tu bila malo zbunjena, ali rekao okej, 3,5 godine je tad imao. I mi kad smo došli da uradimo postavku, žena je pripremila poklon za njega. Ej, jao, stvarno? Da, tako da je to bilo... A zato je ona pitala i tebi se... Baš sam bila... Se dopada ovo što se mama bavi balonima, što ukrašava, jel' tako? Baš je lepo. E, a dobro, dok se ti malo opustiš, družit ćemo se danas cijele ove emisije i posebno mi je drago i hvala tebi i ovom pingvinčiću, Mateji. I šta je sad zanimljivo kod dekoracije balona? Uopšte nije slučajno što dete stalno ide sa tobom. Zašto? Zato što se deci dopadaju baloni. Baloni, tako je. Ali u stvari, baloni nikada nisu ni izlazili iz mode. Uvek su moderni. Slažem se. Za sva slavlja ili za proslave nove godine čak, mada mi sad tu imamo novogodišnju dekoraciju, ali sad šta sam primetila, neki trend u balonima, u boji, ne znam, šta se sad traži? Da, da. Šta se traži? Koja je boja? Dosta traže neke retro boje ili traže nježni krem nijanse, zajedno, kako da kažem, neki boho stil je možda trenutno najaktuelniji sad. Stvarno. Tako je, dosta pampasa i sve, da kažem tako, nekako neutralnije neke boje. Odlično. To je nešto što možda najviše trenutno ljudi traže. Pastelnije. A kako se ti snalaziš u svetu balona? Sve boje možeš da kažem, nabaviš, je li tako? Tako je, pa mi sad imamo određene boje, generalno kakve proizvode. Ali imamo i caku jednu, gdje možemo da stavimo balon u balon i da dobijemo tačno neku svetliju nijansu ili za nijansu drugačiju boju, da. Aha, dobro, sad nismo otkrili sve tajne dekoracije pingvin ili nećemo dalje da pričamo. E, dobro, pitaću te za neke trikove, u stvari sa tim ćemo da počnemo, ali te molim do kraja emisije da ostaneš i da nam urediš novogodišnji ovaj naš studio. Kako ti se dopada ovaj studio? Prelepo je. E, jeste malo veće nego što izgleda na TV-u, pa se sad čovjek pita, aha, kako ćemo i šta ćemo, ali zašto smo mi htjeli ovako baš da sedimo na podu, da se baš ovako ponašamo, zato što kod kuće kad ukrašavamo prostor da bude novogodišnji, mi to sve iz kutija, sve sa strane, ko će posle da usisava, sami se onako pitamo, bože, ko će ovo da sredi, šta mi je ovo trebalo u životu. To je januarski deo posla. Ali da li je tebi dekoracija onako antistres terapija? Antistres? Da. Pa, kako sad da kažem? Čekaj, ali ima posla u dekoraciji prostora? Ima, sigurno sa klijentima, da, koji ima zahtevnih, koji traže sve, svašta. I sad, ima tu velikog uživanja, pogotovo kad imamo neke nove teme, neke nove elemente, neke izazove, da kažem. A ima onaj malčice, jedan deo gde imamo kratak rok, gde su nam postavke... 15 minuta, 20 minuta, e, tad baš i nije lepo.
ali ti sve stigneš. Sad ne mogu da... I koliko se baviš dekoracijom balona, dekoracijom uopšte? Bavimo se 2 godine. Bravo, pa to je super uspeh za sve. Njemu je zanimljivo što on vidi. I svi znaju za dekoraciju pingvin. Srce, jel hoćeš da odeš na ljuljašku? Možeš da se ljuljaš tamo, samo nemoj jako. Hoćeš da vidiš ili da pozdraviš Deda Mraza, da vidiš koji će nam Deda Mraz biti, da odabereš gde će koji da stoji. Ovaj ceo studio je tvoj, samo da ti kažem, ti si danas i voditelj, i domaćin, i dekorator, kako ti budeš rekao da će biti tako, ima da bude do kraja 2022. godine, a pošto ni posle nećemo znati kako ćemo, mi ćemo da ostavimo kako je rekao naš Mateja. Ja sam kod dekoracije balona zastala i pitala sam da nam daš neke trikove, ali htjela sam da te pitam kada ljudi verovatno te pitaju, kada te angažuju da dekorišeš balon, pa ne znam, neke grozdove od balona, ulaze, promocije, to sad je, to nije samo balon, naduvaš i kao tu si stavio, nego sve. Koliko je to zapravo dugotrajno? Da li to izdržava taj neki određeni period kada ljudi žele da im to bude tako naglašeno balonima? Da, baloni su super, stvarno. Baloni ovako, kada ih naduvamo, da kažem normalno ili ti vazduhom, oni jako dugo mogu da stoje. Oni mogu da stoje mjesecima. Tako je, dešava se da neki balon odreaguje na promjenu vremena ili tako nešto, pa se možda malo izduva, ali to je u 100 balona tek neki. Dobro, to ne pričamo o tome. I to stvarno može, da, to stvarno, ali kad napravimo, mi kad napravimo, na primjer, neki luk od balona, tu ima preko 100 balona. To verujem, sigurno. I onda to može stvarno jako dugo da stoji. Jeste. I šteta da propadne ono na 2 dana. Sigurna sam da ljudi kada zovu pitaju, izvinite, ali može to neko vreme da stoji? Žao nam je da baš stoji 1 dan i tako dalje. A i deca vole, stvarno deca vole da se igraju. Do roditelji možda manje. Po kući balone, ali... U poslednje vreme vidim i psi i životinje trče za tim balonima, dok definitivno ne pukne. Bitno je da su izdrži, bitno je da su i koliko vidim i kvalitetnije. Ti si danas birala, ne zbog ovoga što je pastelna sad trenutno najaktuelnija boja balona, nego da budemo nekako, da, u dekoraciji jelke i da napravimo tu jelku od balona. E sad, samo mi objasni, ali dobro, sad si već napravila grozdove, pretpostavljam da svaki naduvaš i da zapravo zavežeš. Tako je, ne duvamo svaki posebno da zavežemo posebno. Evo, mislim, sad mi je taman ovako se potrefilo. Možemo i da naduvamo, imam ja par balona. Nemoj, pokaži mi sad šta si htjela da mi pokažeš, molim te. Sad čekaj, ovo mi je prvi čas dekoracije. Nećemo da duvamo. Sad čekaj, tako je, poslije ćemo na reklamama, kad bude nešto, znaš, da ljudi ne znaju da smo mi. Ništa, naduvamo jedan i drugi balon, ne uvezujemo ih posebno, nego ih spojimo i vežemo zajedno. Dobro. Jer je to mnogo lakše, manje bole prsti. Dobro, dobro. Kad se, e. I onda da bi napravili jelku, ona nam ide od 5 balona. Onda vežemo 2, 2, na jedan dodamo još jedan. Dobro. I ovako uvrtimo, sve jedno je kako je. I to da vam kažem, da kažemo, to nam je početak. Da tako stoji. Početak. Dobro. Tako jeste, dobro. Evo ja ću da ti pridržim taj početak. Hvala. Ja da bude malo od... I onda uvezujemo... Mateja, dođi srce, nemoj da nam padne ljuljaška. Dođi, dođi ti ovdje da mi pomogliš. Krajeve balona. Evo ga, dobro. I vežemo. Drži ti malo. Dobro. Eto. I evo ga, već je sad to... Drugi. A, već to liči na polovinu jelke. Polovinu jelke, tako. Evo idemo. Sad još ako bude nekih ukrasa, potpuno ću pasti. Da. Stvarno? Da. Pa da. Znači prava novogodišnja jelka od balona. Evo ga. Ljudi, pogledajte koliko je ovo jednostavno. Okej, ne morate za ovo tražiti dekoraciju pingvin, ali evo sad uzmite... Ovo možete sami sa decom. Neki tek da napravite, da. Decom kući. Deca to jako vole. Deca vole da prave, da se igraju sa balonima. Mateja, drži. Ne mora. I doneli smo ovako zvezdice koje možemo da stavimo kao ukrasi. A zvezdice možemo da nabavimo, sve možemo da nabavimo. Tako je, sve možemo da nabavimo. I uglavnom koristimo ovu dopolepljivu traku, lepljiva s obe strane i tako zalepimo ukras na našu jelku. E sad nama ovdje pali zvijezda koju nisam naduvala, ali ću naduvati kasnije pa ćemo je dodati. Dok ja, ti možeš da naduvaš, a daj meni bar dva ukrasa da se... E, jako malo deti isto ovako volim, u stvari svi kad krenemo ovo da radimo. Samo lepljivi papirić, pa to sa jedne strane, pa sa druge, sad će Natalija da se... Hoćeš ti ljubavi da zalepiš? Ti to voliš, on ovo voli da radi. Dobro, okej. Kako se ovo radi? Prvo zalepimo na zvijezdicu, prvo na zvijezdicu. Znate ono što sam vam pričala da imam talenta? Nemam ga, evo upravo. A prvo zalepimo na zvijezdicu. Prvo na zvijezdicu i onda, evo Mateja može da pokaže, ali moraš da se okreneš kod kamere. Maki, aj pošalji. Kako te zovu, Maki, jel?
Mateja. Pa da, tačno, što bi te zvali Mati. Da ti ti lepo Mati. E, tako, pokaži kako se skine. Aj, pokaži kako se skida. Ovako sklonimo malo ovo da nam ne viri. I evo još jedna. Dobro, aha, evo ga. I kad dodamo našu zvezdicu gore. E, dok nisam to. Dobro. Ja sad, ono što je meni super, pošto je ovo malo, praktično i može da bude u dečjoj sobi. Dobro. Ne mora da kvari... Taj novogodišnji, ozbiljno novogodišnji dekoraciju u kući. Da, koju se mama potrudila da uradi. Možemo također da damo deci i flomasterje neke. Možemo jedne sa šljokicama i one mogu i da crtaju po ovim balonima. Pahuljice. Tačno. Tako da, em će deca da se zanimaju da budu malo ovaj... Jeste i to. Ja bih sad nacrtala nešto da znam da crtam, ali ne znam da crtam. Evo moje. Ne znam da crtam, evo molim te. Ja znam eventualno sunce. Evo srce. Dobro. A dobro, srce znam. Pa to. Tako da, deco, gledajte kako lepo možete da se zabavite, a ovo stvarno nije ni skupo. Tražite od roditelja da vam kupe, koliko ovdje ima balona? Pa jedno 20 balona, možda malo više. Jeste, da. Ja vam 5, 10, 20. Evo, srećem gde hoćeš. Evo, ajde zalepi. Ovo je gospodin dekorator. Dobro, stavi malo jače. Malo jače, tu staviš. Bravo. To je i tvoja zvezda. Sad ti je već stavio. Mami je ispalo. Je dobro? Ajde, hoćemo još nešto da dobijemo od tebe. Neki savjet kako se to lepi. Sad smo dobili taj savjet, može nešto drugo. Slobodno ti nešto. Ili donesi još jedan. Može da doneseš još jedan. Šta si mi rekla kada smo pričali i kada smo se dogovarali za ovu našu emisiju? Da, dobro, ovo ćemo sve, dragi gledalci, da završimo. Ništa svi ne sekirajte. Nego puno toga imam da te pitam i mnogo gostiju imam. Pa ne znam što ću pre. Rekla si mi da zapravo od nekih starih ukrasa ne trebamo bacati stare, možemo samo da ih osvežimo. Zato što mi, jel te, žene volimo svake godine nešto da dodamo ili možda sve da promenimo. A naravno, možda finansijski nismo baš u mogućnosti. Kada ćemo da završimo? Kada, pa gde hoćeš, gde bi ti volio da stoji ta jelka? Evo, gde bi volio da stoji? Možeš da je nađeš mjesto. Razmisli, kaži, ima tako da bude. Važi? Pa, kod ljuljaške, kažu. Vidiš kako je ljuljaška lepa. Pogledaj. Da, možete da... Gde? Bude ovdje. Evo, možeš da je staviš. Dogovoreno. Evo, možeš da dođeš sa ove strane, dođi i stavi je tamo. Može? Da. Bravo, super. Ja sam uzela jedan moj stari ukras. Uzela sam jedan lep zlatni papir. Dobro. I napravila sam jednu mašnicu. I onda smo mi samo od tog starog ukrasa napravili jednog anđelčića. U, bravo. A možemo proces također da pokažemo. Možemo sad da pokažemo kako će, evo ja ću da držim kako će zapravo da ispadne na kraju. Pogledajte dobro kako će da ispadne. I to je sad potpuno jedna nova dekoracija sa dve boje. Ranije to bilo sa jednom, sa crvenom bojom. Mislim, papir može da bude bilo koji. Da, ja sam uzela, baš sam gledala da bude zlatan, jer mi ide crveno i zlatno. Jesi li okitila sve, jesi, pretpostavljam. Pazi, onda došla da jesi, naravno. Samo ja još nisam okitila jelku. Ok, to ću uraditi. Ti ćeš da isječeš. I meni su ovo neke boje. Jesi primetila da uglavnom biraju dve boje koje će biti te godine na jelci. I sad, ove godine, šta je popularno? Ove godine? Ili nema pravila? Kako ko ukopi? Zavisi u suštini kako ko ukopi uz svoj dom. Nekako ta tradicionalna crvena boja ne izbije. Crvena jest. Stvarno ne izbije. Sada gledam i Deda Mrazova i sve. Uvek se nekako ta crvena boja. Crvena i zlata. Jeste. Evo sad da pokažemo dalje. Znači isekli smo papir na pola i onda uzmemo da ga ispresavijamo. Sada ovo mnogo lakše ide kada je tanji papir. Čekaj, Ljuboj, nemoj da se igramo sa tim svojim. Koči mi idu makase, dobro. Ja sam ti govorio. Da ti sjećaš, izvini, Ljubav, ja nije htio da mi pomogne. A dobro, pa jel može da pomogne? Možeš sad, kasnije, samo malo još da pričamo s mamicom, pa ćeš ti posle nje da budeš od velike pomoći. Eto, može? Dogovor, dobro. Eto ga. Još što je. Pogledajte njegovu facu, što je dosadna ova televizija i ovo voditeljka i ovo. Evo, napravili smo jedan deo. Kao što je tu. Dobro, dobro. Onda napravimo drugi deo, spojimo sve dobro. I dobijemo anđelčića. I to bi trebalo, tako je. Sad ćeš ti to mami da dodaš. E sad za ovo koristim ja... Dobro.
pištolj, ali u suštini može da se uradi i sa dupepivom trakom. Mislim, ko nema sad kući baš pištolj, dobro. Ovaj ne mora sad da ide da kupuje zbog toga. E, ali da ti kažem, sve više žena koje kući imaju pištolj. Jer on može sve da zaleti. Sve pa jeste. Mato, ja smo probali mi tvoje igračke polomljene s ovim da namestimo, tako? Da. Aha, i? Da. Jeste uspeli? Ne. Ne. Pa probali. Surovo su iskrena ova deca, stvarno. Mateja, jesi pisao Deda Mrazu? Jesi rekao što želiš za novu godinu? Pa... Mateja... Onako. Bolje bi trebalo da mu pišem. Trebalo bi da mu pišeš? Da. Aha. Ali voliš neku igračku koju nisi dobija, na primjer, da dobiješ sad, za novu godinu? Pa ja sam hteo nekog... Nešto rastegljivo. Aha, rastegljivo. Da to može da se rasteže, da to može da skroz do ljuljaške bude, je li tako? E, sad bi trebalo da uključimo... Paš lepo. Da li će to zujeti? Ne. Sve zna. Majstor Mateja, pravi si majstor. I šta kažeš, jesi pisao Deda Mrazu ili ne? Nisam. Pa kako nisi, čoveče? To sam zaboravio. Pa kako si zaboravio? To je najvažnije. Sva deca moraju da... Pa zamisli kad će ti doneti to rastegljivi poklon. Morat ćemo malo da sačekamo. Dobro, ništa, krenuo mi leđa. Okej. Dobro. E, sada? Šta se dešava? Sačekamo samo da nam se ugreje, da bi mogli sve to da spojimo ovako i da stavimo gore. To će nam ovako ostaviti. I stvarno lepo izgleda. To bi moja... Trebalo da se stavi na ovu jelku. Na jelku. Jeste, to njemu izgleda kao vrh, a može da bude i kao vrh, je li tako, da se stavi? U suštini ima. Ako on hoće, pa da. Pa može sve. To je najzanimljivije kod nove godine, što može sve da napraviš kako želiš i kako voliš konačno na jelku. Čak je, recimo, moja mama godinama imala neko pravilo da svaki ukras bude potpuno drugačiji i različit. Sreće, to moraš da držiš sa sobom, da znaš. Ali dobro, posle ćemo da popravimo crnim. E, tu ga negde nakači. Vidi se da se Ivana bavi dekoracijom. Može lepo da zakači i ovo ozvučenje. Dobro, živi program Šta da radimo. Ljudi moji, danas ćemo do kraja emisije da imamo jedan potpuno novogodišnji vikend na K1, zahvaljujući Ivani Pingvin dekoraciji koja je bila toliko ljubazna da nam otkrije nekoliko trikova kako da napravimo od starog ukrasa za jelku, da napravimo novi i kako da napravimo za decu jednu novogodišnju jelku od balona, a sada će nam, pošto je toliko ljubazna, i napraviti od studija pravi novogodišnji vikend na K1. Jesi li videla šta je tu sad u ponudi? Evo, sad možemo da pokažemo, odnosno da pogledaš da li ti to sve odgovara i daj neku ideju. Kako ćemo sad da počnemo? Hoćemo da počnemo od onog dela tamo. Od ovog dela, hajde. Šta ti se tu najviše čini za, recimo, ovaj kuhinski deo? Slavka mi je tu, čeka me, dolazim kod tebe, Slavka. Znači, imamo obično kuvarskog mentora, danas je to Slavka. Znači, ono što napravi, to ćeš posle da jedeš. I Mateja, dopada ti se to sve? Mateja? Znači, voliš? Voliš rolate? I slatke i slane. I slatke i slane. Biće i slani i slatke. Koji ti više voliš? Samo da se okrenemo ovako, da nas vidimo. Reći će on to posle, Slavka. Evo, počinjemo od ovoga dela. Tako je. Svako kod nas ima jedan ovakav, kuhinski sto, radni sto, sto uopšte. I šta je tu najpametnije? Ili možda ispod prozora. Ispod prozora, bravo. Nisam o tome razmišljala. Pa onda da stavimo ispod prozora girlandu. Dobro. I onda u nju da ubacimo ukrase. Eventualno sijalice, trakicu, mašnice. Odlično. Tako je. A ovo da iskoristimo? Tako je, tu ćemo da stavimo neke ukrase isto lepše, malo veće. E, slušaj. Da bi došlo da izražaju. Kad to bude može dogovoreno, onda sam razmišljala ovako. Ovaj deo i ovaj deo. Evo nas ko u radnici, znaš. Ali pošto u radnici sve savršeno. Korpice, sve ko donesu ti korpice. Ne donesu ti jednu staru kutiju sa tavana. Nego ti donesu korpicu, ne znam, lepša korpica od cele jelke prilike. Baš sam htjela da bude ovako kao da smo u jednoj prosečnoj kući, u jednom lepom, toplom, porodičnom domu. Da iskoristimo ovaj deo, što takođe imamo kod kuće ovako neke, recimo, pozadine. Vikend na K1 ne bih dirala za sada, ali bi možda, šta misliš, na nekom, recimo... Na možda slovo V na početku da stavimo kapicu. Ili možda na jedinicu. Jao, pa da. Ili možda i na početku i na kraju, ne znam. Može. Znači, ja ponekad volim, dođi i ovamo... Da bude puno. Volim da preteram, da. A u stvari, kad ima manje... Pa nikad ne može da se pretera.
Da, za novu godinu. Ja mislim. Da. Evo, ostavljam te ovde i naravno ne zaboravi ljuljašku. Ljuljaška je znak vikenda. Kad smo na ljuljašci, to nam je nekako relax. To je vikend. Znam da smo. Šta bismo mogli tu? Pa tu bismo isto mogli da spustimo neku lijepu girlandu, da? Da. I naravno da okačimo na nju nešto. Dobro. Hoće li ovo sve biti tebi dovoljno inspirativno? Naravno. Jo, Ivana, ti si carica. Totalna si carica i ne puštam te do Uskrsa. Da znaš. Dogovoreno. Sada, ostavljam vas. Mateja, budi dobar, pomozi mamici. Dolazim za 10 minuta, može? Može. Sad je video ko su nam sljedeći gosti. Može.